za sve su date pare ovde. I da se ovo betonira, i da se ovo čisti, i da se pošljunča, i da se prave ovi suncobrani od metala. I ove stolice za spasioca, i ova ograda, za sve to su date pare. Ne mogu da idem do tobogana i do one dečije, do one igronice. Toplo je jako sunce. Date su pare za tobogan, date su pare za igronicu. Bilo je tu po 15-20 spasilac i za njih su davane pare. Ulaznicu je plaćao ko je hteo. Šta je lepo u hladovini. I za ovo su date par. Pogledajte ovo. I za ovo je neko dao pare, jadnik. I nadao se da će od ovoga da živi. Evo.